Hoćeš ti žvaku slati? Znaš, Marele, daj ti žvaku. Da, da. Izvoli. Mare. Hoćeš ti žvaku? Hoćeš ti, Marko? Daj. Tamo samo igrači, publika ovde gde smo mi. Bravo, majstore, bravo. Ajte sad, ajde. Ajde, ga vole. Bravo.
Andrija, bre. Vidio jači, tako jači. Dođi jači. Ajde, pare napred. Ajde, Kukane, još, Kuki, još. Još, ajmo tu, bre. Ajde, tako, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, naša Aleksa, ili to stojite da bilo ovo na gdje. Ajde, Andrija, gledaš u sve? Gledaš? Ne gledam njega, tu ne bi dovolj. Sad će vidjeti. Sledi kad ti. Tako. Gledamo veliko. I Aleksa, loptu! Bravo! Ostanemo na list! Ajde, ja vam bacam na listu! Sada bacam! Ajmo, Andrija, bre, došao si igraš da gledaš utakmicu? Pa dobro, neće mi se gledati. Ne drži pažnju. Pa šta za mene neko bilo? A pa dođe put neko veliko belo. Admirno. Napred, Uše, napred! Trči, Vukane! Bravo, Vukane! Trči! Vole igrača, vole. Vole, igraj! Daj, Vole! Bravo! Šut! Bravo! Bravo!
Bravo, sedi, ja ću da ti dodajem tito. Kidaj. Hvala. Strana. Daje Vule na drugu stranu, Vule. Gore, dobro je namazala. Bravo, momci, bravo! Aj, jebote, jedno dođe se i kurca.